Nakon skoro 70 godina, crkvena ulica u Požegi konačno će doživjeti svoju rekonstrukciju. Kako smo saznali na licu mesta od izvođača radova iz preduzeća Ratko Mitrović iz Čačka, predviđena je kompletna zamena saobraćene konstrukcije, trotoara, pešačke staze, zamena vodovodne mreže, čime će ova ulica dobiti potpuno novi izgled. Puno znači, ovde se 70 godina ništa nije radilo. Samo su krpili i uvek je bila ružna ulica. Celog mog vremena ovde što sam živeo, to je sve bilo ružno, znate. Bilo ružno, zaista ružno. Ja verujem da će ovo sada, kad se ovo uradi, će biti model za celu Požegu, kako treba da se radi. Jer ova ulica dosta, zbog pijace i zbog škole, dosta je protočna i ja verujem da će se svi diviti ovo. Najviše pažnje privuklo je svakako vađenje kestenova koji su prema mišljenju nekih naših sugrađana predstavljali simbol grada. Međutim, za stanare crkvene ulice ovaj drvored pravio je veliki problem. Kesteni su lepi za one ljude koji ne žive pod kestenom. Mi smo ovde živjeli pod kestenom. Cele godine smo mi samo čistili đubre od kestena. Mnogi ljudi nam zameraju što su kesteni izvađeni. Nek zasade ispred svoje kuće pa će vidjeti koliko će biti zadovoljni. Koren kestena je dizao i ograde i ulazio je u kupatila. Jer 90% naša kupatila, to su stara gradnja, voda curi svugde, ima, znate, i koren kestena traži vlagu. I sve pločice u kupatili su bile izdignute. Tako da kažem da nema nikakve koriste od kestena. A ima sada jedna nova tehnika koja će sa nekim valjkom da usmeri koren prema u dubinu, a ne u širinu, znate. Tako da će to biti jedna velika, mislim, korist za sve. I da bude za buduće, gde se negde gradi, da se tako gradi. Ugovorena vrednost radova prelazi 14 miliona dinara, a predviđen rok za završetak je 90 kalendarskih dana od dana uvođenja u posao, tokom kojih će saobraćaj biti u potpunosti obustavljen. Iz Odeljenja za investicije i javne nabavke i razvojne projekte Opštinske uprave Požega mole sve učesnike u saobraćaju, kako vozače, tako i pešake, posebno stanare crkvene ulice, ali i učenike nižih razreda osnovne škole Petar Leković i njihove roditelje, za povećan oprez u zoni izvođenja radova.